Zbog nepovoljnih vremenskih prilika, prolećna setva počela je kasnije nego inače. Setva se za sada odvija na zemljištu na kome je bilo moguće obaviti kvalitetne agrotehničke pripreme. Takva je situacija bila prolećna, kiše prezasićeno vlagom zemljišta, mislilo se da se mehanizacija ne može ući ni u maju. Ali međutim ovo lepo vreme, zadnje vetrovi koji su i dalo je se to, tako da imamo gro njiva, trenutno tamna, ja mislim do 70-80% zasejano, kažem, u nekom optimalnom roku. Zbog teže obrade zemljišta, poljoprivrednici su tokom setvenih radova morali da potroše i duplo više nafte. Visok nivo podzemne voda je bio, a imali smo taj sloj od 20 cm setveni gde je bio suv idealan, znači mehanizacija je malo potanjala i zato je se trošilo više goriva. I ove godine dominantna kultura u Tamnavi, kao i u čitavoj Srbiji, bit će kukuruz. Kukuruz najdominantniji je i sve više normalno iz godine u godinu soje se seje i u zadnjih godinu dve već po koji hektar više suncokret zauzima i krmno bilje normalno, to je deteline i tako trave, travne smeše. Poljoprivrednici od 4. maja mogu podnositi zahteve za dobijanje subvencija od po 6.000 dinara po hektaru. Opet stara priča što ja kažem, bolje dajte i u martu i 3.000 da ima, da se seljak našli ima para, da uzme repromaterijal što mu treba, da bude kvalitetna setva. On redukuje ovako u repromaterijalu i svemu, nafti ne može, ali redukuje u lošijem kvalitetu semena, đubriva, hemije i sve. I znači ako bi, dobro, pare kad god dođu uvek trebaju. U našoj opštini dobar deo je podeljeno i donacija za poplave od Vlade Republike Srbije, lepo kvalitetnog semena, da kažem, i MPK đubriva. Tako da je dosta pomoglo i to našim poljoprivrednicima. Prema procenama agronoma, setva je skuplja i do 20% u odnosu na prošlu godinu, ali će i pored toga biti završena u optimalnom roku.